Dobar dan, ja sam Akiko. U zimsko vreme Japanci pripremaju daikon na različite načine. Danas pripremiti kuvani daikon sa krilucima. Materijal: daikon, pileća kriluca, soja sos, džinđar, jaje. Operite daikon i oljuštite koru. Sečite na debljine oko 1,5 cm. Stavite ulje u šerupu i propružite pileća kriluca. Dodajte daikon, soja sos, džinđar, vodu i kuvajte oko 30 minuta. Sa vremena na vreme skinite peru. Stavite aluminijumsku foliju direktno preko hrane i kuvajte oko 10 minuta. Dodajte pola kafene kašikice soli. Kada daikon postane mekan, kuvajte je zabrušeno. Dobro je dodati meko kuvano jaje. Nadam se da ćete probati da koriste ovo hranjivo povrće u zimskom periodu. Bilo bi mi je drago da se registrujete i date vašu ocenu. Hvala vam na pažnji.